Ne možeš nešto konkretno da mi kažeš? Njega u trenutku uhvati neko ludilo, nešto svoje u glavi i on jednostavno poludi. On se toliko drao da sam se ja uplašila. To mi je trauma života, ja mislim. Ja sam toliko drao da sam ja doživjela nervni slom, da sam se par puta i onesvestila. Glilica mi se kočila, ruke, noge drnule skroz. Ja sam ja rekla, pozovi hitnu. A on mi je na to rekao, ja sam mislila da ću dobro. Sigurno sam bila. Tu pritom dete nije bilo, hvala Bogu. Da mi je on rekao, ne može, ja sam poznata ličnost. Ja ne mogu da te vodim u hitnu, niti želim. A u stvari nije želo jer je mislila da ću da ga prijavim policiji.